Dobro jutro ljudi i pozdrav normalno. Čekajte, koji sam vidio? Imao sam onaj album video. Sad još malo treba idem u školu. Sad ću vam pokažem moj lokis. Ima patike. Hajde jest. Vam se sviđa malo lakše, vidite opet moju lakicu. On je originalno jer Nike. Sad ću vam pokažem moje patike. Ajde, spremaj se, buvaj se, treba da idemo dan. Moje patike. Sam da ću. Vidite. Evo, pišu vam od Adidas. Vidite? Imamo sparkle. Sad ću vam pokazati svake. Bravo. Molim te. Kada krećem? Ajde, sad ćemo.